Ana obećala Maji 10.000 eura da rastavi Zvezdana i Anđelu. Maja pikirala Slavnića i pre ulaska u zadrugu. Ognjen Amidžić pitao je Tijanu iPhone šta misli o njenoj drugarici Maji Marinković i njenom odnosu sa Zvezdanom Slavnićem u zadruzi, o kom bruji region. To je Maja, šta smo očekivali. Nisam je savjetovala, ne podržavam. Ne znam koliko mi je telefon zvonio, kao da sam je rodila. Moj dečko i ja se sprdamo, kao da nam je ćerka. Da je napolju, možda bi bila sa više njih. To je samo zato što je pred kamerama, zato svi komentarišu. Mlada je i slobodna, to je on kriv. On je prevario. Ona može da radi šta hoće, rekla je Tijana. Jel može Maji neko da odoli, pitao je Ognjen. Maja je samo dokazala da može da ima sve što poželi. Ja to ne podržavam kao njena drugarica. Kada izađe razgovarat ćemo, ali svakako su svi živi i zdravi. Kada su trebali da uđu, ona je meni rekla ko je Zvezdan. Ja ukucam i kažem joj, ko je ovaj deda? Tada sam prvi put čula za Zvezdana, ali mislim da nije njen tip. Zatvoren je to prostor, zaljubiš se i u drvo, rekla je Tijana. Dosta mi je moje muke, još treba njih da gledam. Sada žena brani njega od ljubavnice. Klasika. Sada se je kao zaljubio, pa se je zaljubio u Maju. Sada ćemo da vidimo da li će da se zaljubi u treću ili će da se vrati ženi. Sve je moguće, ali nemam pojma, rekla je Nadežda Bilić. Međutim, iz zadruge su isplivali detalji paklenog plana Ane Ćurčić i Maje Marinković. Dok Anđela Đuričić prolazi pakao posle raskida sa Zvezdanom, njegova bivša nevenčana žena Ana Ćurčić likuje jer joj je uspeo plan koji je smislila sa Zoricom Marković. Kako se saznaje, Maja Marinković nije slučajno zavela bivšeg robijaša, a za karambol koji je napravila dobit će velike pare. Naime, Zorica je nekoliko dana pre nego što su Maja i Zvezdan završili u krevetu, posavjetovala Anu da popriča sa reality zvezdom i da iskoristi to što ona svakodnevno flertuje sa njenim bivšim, te da joj obeća novčanu nagradu ako uspe da ga razdvoji od mlade Crnogorke. Dok su svi spavali, Ana je pozvala Maju na razgovor koji se odigra u Rajskom vrtu, na mestu gde kamera ne može da ih snimi, iako je to strogo kažnjivo. Ana je pokrila svoju i Majinu bubicu i tada joj iznela svoj pakleni plan. Ponudila joj 10.000 evra. Maja je prvo šaputala da neće da ima seks sa Zvezdanom za pare, jer ona nije prostitutka. Tada joj je Ana objasnila da ne mora da spava sa njim, već samo da vidi da li može da ga zavede, a da će ona od svog honorara da je časti sa 10.000 evra, ako u tome uspe. Tako je udarila na Majinu sujetu, jer je ona ubeđena da može da osvoji svakog muškarca, pa joj je rekla da će pokušati. Ističe izvor, pa nastavlja. Ana je nakon toga pričala sa Zoricom u hotelu kada joj je šapnula. Završila sam onaj posao, misleći na to da je ubedila Maju da smuva Zvezdana. Celu priču je onda pogurala i Zorica kada je savjetovala Tamaris da Zvezdana i Maju stavi zajedno u izolaciju. One su znale da Maja nije zaljubljena u Zvezdana i to je Ani olakšavajuća okolnost, jer ona ne vidi Maju kao konkurenciju i nije ljuta na nju što ima seks sa Zvezdanom. Draže joj je da gleda Anđelu kako pati i ima nervne slomove svakoga dana. E sad, Zvezdan će sigurno da poludi kada bude saznao da je izigran i da je naseo na klopke Ane i Zorice, ali one to nikada neće hteti da priznaju, kao ni Maja, otkriva izvor za star. Inače, da se nešto čudno dešava primetio je i Mikica Bojanić, koji je u razgovoru sa Filipom Carem rekao da su mu Ćurčićeva i Marinkovićeva mnogo sumnjive jer su previše bliske, ali niko još uvek ne sluti da je sve to bio navodno njihov dogovor. A sada, da ne bi privukle pažnju
i ne bi skrenule sumnju. Njih dve su zaratile, ne bi li prikrile dogovor, da slučajno neko ne posumnja. Maji se svakako osladilo. Kako će Ana reagovati ako se Marinkovićeva zaljubi u Zvezdana i ne bude htjela da ostane po strani? Ostaje da vidimo. Podsjetimo, Zvezdan Slavnić je javno ponizio prvu ljubavnicu Anđelu Đuričić, rekavši joj da je loša u krevetu i da ne zna šta radi, dok za razliku od nje Maja Marinković pokazuje pravo umeće. Međutim, Slavnić ne zna šta mu iza leđa priča Maja i koliko ga ponižava kod drugih zadrugara, a kada bude saznao, mnogi se plaše bit će neviđenog haosa. Naime, nakon što je bila intimna sa njim, Maja se poverila Peci i Ivanu Dragiću da Zvezdan i nije neki u krevetu i da ima mali. Oni koji verno prate reality primetili su da u prilog ove Majine izjave ide i akcija koju imaju svako jutro, a u kojoj je Slavnić samo ležao, dok je uvek Marinkovićeva na njemu. Ali kako se moglo primetiti, vrlo teško, naročito jer on nije doprinosio ničemu, pa mnogi veruju da je ono što je Maja rekla Peci i Dragiću istina i da se vrlo brzo pokazalo kao tačno. A da ne prestaje da ga ponižava, govori činjenica da nakon što se završila još jedna luda žurka u zadruzi, Maja i Zvezdan su se zaputili ka kući. Marinkovićeva je prokomentarisala kako je đuskala celo veče, te da se oznojila, pa bi volela da se istušira pre spavanja, a Slavnić je pokušao da je odgovori od te ideje. A ti šta ćeš, pitala ga je Maja misleći na to da li će se i on istuširati. Ja ću ovako znojav, odgovorio je on. Jel moguće? Pitala je Maja. Što, šta fali znoju? Začudio se Zvezdan. Brate, đuskala sam celu noć, pričala je ona. Ma baš me briga, da li si normalna? Nastavljao je Zvezdan. Moram da se istuširam, znojava sam, celu noć sam đuskala. Na to je Zvezdan bio izričit da znoju ništa ne fali. Tome govori i u prilog činjenice da Zvezdan svaki dan koristi samo vlažne maramice. Verovatno smatra da ako se njima prebriše, ne mora da se kupa. Maja je ostala u šoku, ne verujući svojim ušima.